namera je da ono što bude zelena površina, da to stvarno i bude. Ovde je, znate, već se pijaca proširila, posebno u mesecima avgust, septembar, kada ide zimnica, onda je ovde puno ljudi i namera je bila da ove površine sa behatonom dodatno proširimo, da oni imaju dovoljno prostora za te njihove aktivnosti, pošto ih definitivno ovde rade, a da ono što ostane zeleno, da stvarno to bude predivna zelena površina, da to bude lepi park. Namera je da stavimo i lepe ograde sa prednje i zadnje strane i ovde na ovim glavnim stazama i da ove zelene površine dodatno uradimo, da dodamo humusa, da posejemo novu travu, da to stvarno zaživi i da bude lepo. Dakle, to je namera i verujem da će na kraju tako i biti. Negde oko 350 metara kvadratnih behatona ćemo dodatno postaviti. Ne znam, to je investicija nekih 600-700 hiljada samo u tom nekom materijalu. Sa ovim ogradama je to negde oko 1.100.000-200.000 dinara. I normalno naša radna snaga koja radi na ovome, evo već, ja mislim, 20-ak dana smo ovde. I verujem da za nekih 10-15 dana ćemo ovo kompletirati sa svim radovima, završiti ovaj behaton, postaviti ograde i krenuti da sređujemo ove zelene površine i da, eto, i preko vas zamolimo građane da to sada poštuju. Dakle, imaju staze za svoje kretanje, imaju platoje za prodaju, a da zeleno bude zeleno. Svuda smo te prostore malo proširili, svuda otprilike za 80 centimetara do jednog metra, da eto, napravimo veći prostor. Ovde kod ovog panola smo radili jedan trotoar da povežemo te dve celine. Taj billboard, kako se već zove, će biti izmešten sa te površine, tako da će to biti slobodan prostor za cirkulaciju ljudi. I da na kraju ovo bude lepo, to je namera i verujem da hoće.